Dobar dan. Danas ćemo pričati o Lan 3x3 kocki. Ova kocka koristi poboljšan Rubikov mehanizam i kao što možete vidjeti ćoškovi su nepromenjeni, ali na ivicama su ove strane sužene tako da kocka može brže i glatkije da se okreće. Na centrima su dodate opcije za skidanje kapica da bi mogli da podesite šrafove da bi vam se kocka okretala brže ili sporije. Posle podešavanja šrafova na ovoj kocki, kocka se okreće brzo i glatko i ima corner cut od otprilike 30 stepeni, kao što vidite, i taj corner cut je odličan. Kocka dolazi sa stikerima koji su veoma svetli i prave odličan kontrast. Kocku možete nabaviti na speedcube.rs i preporučujem je svim ljudima koji su do sada imali iskustva samo sa kineskim kockama ili originalnom Rubikovom kockom, jer je u odnosu na te kocke ogromno poboljšanje. To je to od mene. Doviđenja.